Danas imam jako zanimljivu stvar da podelim sa vama, vezano za uspešnost u baštovanskom poslu. Kao što vidite ovde, ispod, dole se nalazi moja bašta. Tu je posađen beli luk, šargarepa, zelena salata, paprika, kupus. I vidite ovaj centralni deo koji bi neko nazvao korov. Ovo tu kockica je krompir, pa ide paradajz, dosta paradajza, luk i na kraju krompir koji je odlično rodio. Međutim, ovaj centralni deo je današnja tema ovog videa. Naime, ljudi uglavnom, kada vide korov u bašti, pomisle na nešto loše, na nešto što nije dobro, na nešto što treba odstraniti, uništiti, otkloniti, što ne bi trebalo da postoji u našoj bašti. Međutim, to je osnovna greška. Zapravo korov je pokazatelj koliko je vaša zemlja u tom određenom delu plodna ili, kako bi neko rekao, blagorodna. Sama gustina korova je takođe odličan pokazatelj koliko će vaša buduća biljka uspeti na tom tlu. Pored toga, korov je dobar jer štiti zemlju od direktnog sunca, zemlja zadržava vlagu i dobija neophodne minerale, đubrivo i sve ono što mu korov, i vidite razno cveće i čega tu nema, pruža toj zemlji. Vidite, nalazimo se ovde kod paradajza, različite vrste koji je posađen juče. Došao sam ovde baš iz razloga da bi vam pokazao značaj puštanja korova. Zapravo, samo onaj deo koji u trenutku ne želite da koristite u bašti, treba da ostavite u korovu. Možda jeste veći problem i mnogo teže za rad samo izvlačenje ovog korenja posle kada otvarate novu leju kao mi juče ovaj paradajz. Ali benefiti koje vi dobijate tako što ostavite korov do samog kraja pre otvaranja nove leje je ogroman. Jer vaša zemlja je mnogo rastresitija, mnogo hranljivija, mnogo vlažnija, što je jako važno, i biljka će mnogo bolje uspeti. Naprimer, to sam zaključio najbolje kroz krompir. Jer ovaj deo gde se nalazi krompir je bio jako zarastao. Ali pošto krompir sam po sebi ne zahteva savršenu zemlju, već više onako kamenito, peskovito tlo, njemu je ovde savršeno i zato je on porastao toliko. Mislim, pogledajte krompir, koja je to veličina krompira. To je ozbiljno drvo. Dakle, ovaj krompir ima skoro 1 metar. Zašto? Zato što tu raste mnogo korova. Korov je pokazatelj, najbolji pokazatelj plodnosti našeg tla. Pogledajte koliki je luk. Vidite. Dakle, otklanjanjem korova vi zapravo samo štetite vašoj bašti. Naravno da nećete biljke saditi direktno u njemu. Ali korov treba da se ostavi sve dok ne uzmete nove sadnice koje želite da posadite u bašti. Onda skinete dovoljno korova za jednu leju, kao mi ovde ovaj paradajz, i tu posadite ono što želite. Dakle, korov je naš najbolji prijatelj, a nikako nešto čega trebamo da se klonimo, da uklanjamo. Pogledajte vi koliko je to gusto i kakav je to pokazatelj koliko je ovaj deo zemlje plodan. Nažalost, mi, pošto nas ima samo 3, od toga samo nas 2 možemo da radimo, s vremena na vreme nam dođe neka pomoć. Nemam potrebe da ovo sve posadim, ali znam da ovim čuvam zemlju koja se nalazi ispod. Vidite, kad bi ovde sada zarili jedan ašov, vi bi videli koliko je to vlažno unutra i koliko je to korisno da stoji jednostavno dok nemate potrebu za iskorišćenjem i sađenjem nekih novih biljaka. Tako da održavajte korov i nemojte smatrati korov kao nešto loše. Korov je nešto jako korisno. Možda vam to sve deluje malo teže, jer
treba posle ukloniti sav ovaj korov kada želite da posadite određene biljke. Ali višestruki benefiti ostaju ukoliko ostavite isti ovaj korov da vam jednostavno održava temperaturu, vlažnost, đubrenje, minerale i sve ostalo što je vašoj zemlji neophodno. Možda to je osnovni razlog zašto ljudi posle određenog broja godina iscrpe sve hranljive materije iz zemlje. Posao jeste teži, ali svako ko vam kaže da posao oko bašte može biti lak, da vam ne uzima vremena, da vam ne oduzima snage i čega god, taj vas laže. Dakle, bašta zahteva da se oko nje potrudite prilično. Sve priče o tome kako nešto raste ni iz čega, ni od kuda, bez ikakvog truda su obične šarene laže i laži. Na primjer, još jedan primjer toga je okopavanje bašte. Dakle, ja sam ovu baštu okopao pre 10-ak dana. Vi kada to okopavanje nije ni malo lak posao, ali vi nakon toga već sutradan vidite koliko to znači vašoj bašti, jer ste uneli kiseonik duboko, te on ne može da prođe tako lako kada zemlja ovako zalegne. Dakle, okopavanjem bašte unosite prozračnost u nju. Dakle, ne postoji recept koji kaže neću da radim ništa, a imat ću velike plodove. Ali, prevashodno danas je poenta, korov nikako nemojte uklanjati ako nemate potrebu za novom levom. Jer sve što ćete dobiti, dobit ćete suvu, ispucalu zemlju, koja će izgubiti dosta azota koji će otići u atmosferu, koji taj isti korov čuva, i dobit ćete samo loše stvari za svoju baštu. I naravno, za kraj volio bih da čujem i vaše komentare, jer iskreno i sam volim dosta toga da naučim dobrog, a toliko toga sam i naučio od vas. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju pritisnite sve, kako ne bi propustili sljedeću objavu. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.